Ćao svima i dobrodošli na naš kanal Unet Kikiš Choice. U današnjem videu ćemo vam predstaviti sve proizvode koje mi koristimo svakoga dana, odnosno naše daily favorites. Uživajte! Evo, ono što smo obe spremile, prva stvar koju obe koristimo svakog dana jeste labelo za usta ili balzam za usta. Ja koristim ovaj EOS Pink boje koji je od jagode. Jagode? Mislim da vidim, pa mirišem. Mnogo lepo miriše, nikada nisam koristila te ovaj balzame. Pa ja sam koristila ranije neke polumedicinske, nešto tako, zato što mi stvarno nekako često ispucaju usta, ali ovo je predobra stvar. Ima toliko lep ukus da ga mažem 10 puta dnevno i onda pojedem sve to stalno jednoperno, mažem i tako sve u krug. Malo je skuplji, mislim da košta 700 dinara, ali vredi svaku paru. I ovaj sam kupila u, recimo, januaru, evo sad april, dalje mi traje i dalje ga ima mnogo, evo vidite. Tako da, isplativa je sjajna stvar. Da. Ja imam ovaj u stiku. Njega sam dobila na poklon od mamine drugarice. Znam da mi ga kupila u Liliju. A ovo je, pomiriše. Da, je. Mnogo lepo miriše. Isto na neku jagodne. U stvari, ne, ovo je višnja. Višnja. Sad će se na pakovanju da pisalo da je višnja. Ima u sebi šljokice, jako se lepo sija i mnogo dobro hidrira usta. Jako mi prija ustima i opet kažem, koji ona, važem ga 100 puta na dan, pogotovo kada je, na primjer, ispitni rok u toku i kada sedam da učim, da. I onda mi stalno stoji na stole, onda ga stalno maskam i zato sam ga ovako iskrivila i strošila. Eto, to je to. Ovo je Rozal Lip Balm Pretty Girl. Da. Eto. Ja ne znam pojma i mislim nje ne piše. Ne piše. A dobro, roze, znate svi. Mislim, to se po bojama gleda. Dobro, sljedeća stvar. Ajde ovako, ja bih krenula od toga šta prvo ujutro radim kad ustanem. Očistim lice sa micelarnom vodom. Micelarnu vodu koju koristim je ova NutraEffect Savon. Kod mene ćete inače vidjeti baš dosta proizvode iz Avona, zato što ne znam, već jedno 7-8 godina bukvalno naručujem odatle, ja sam stvarno jako zadovoljna. Inače, isprobala sam razno razne micelarne vode i mislim da tu nema neke razlike, da vam je to sve jedno. Jedino što je bitno jeste da vama lice bude čisto, a to micelarna voda radi, tako da potpuno mislim da je sve jedno koja je firma. Evo, ovo je moj izbor. Ja, ajde, pošto ona rekla za lice, ja za lice koristim kokosovo ulje. Najjača stvar na svetu koju sam otkrila jeste kokosovo ulje i to sam tek, čula sam razne komentare koliko je dobro, ali prvo da priznam da sam ga možda pre tek mjesec dana počela da koristim, nanosim ga na sve živo. Na kosu, naravno pred pranje, ali najviše ga koristim za predeo ispod očiju. To sam čula, da. Pa inače, ja otkad znam za sebe, imam tamne podočnjake i tu mi je koža dosta istanjena i u poslednje vreme počela su mi se prave linijice i borice i mislim, zaista mi prija koži, baš mi odgovara. Ja imam vene ispod očiju, možda to da prekrije. Nepa ne znam, zato korektor. Eto, ako neko zna da pomogne uni, kako da reši. Da sakrijem vene. Da sakrijem vene ispod očiju. Neko je ostavi dole u komentaru, budete od pomoći. Eto, to je to. Mislim, ovo najgluplji zahtjev. Nema veze. Inače, možete ga koristiti za zanoktice i kao mlijeko za telo sam čula da neko koristi, mada meni je previše masno za to. I eto, ovo je, čula sam inače da je jako bitno da bude hladno presovano jestivo biljno ulje. Eto, to je bitno da bude ta vrsta kokosovog ulja. Eto. A to si kupila ili sam? Ovo sam isto dobila na poklon. Da, ali ga imate u bilo kojoj prodavnici, da li je zdrava hrana ili, na primjer. Da, i ja sam ga vidjela i u Maxiju, na primjer. Ja mislim da ga imam baš svuda, vidjela sam ga čak i u DM-u. Eto. Da. Da. Dobro, kad smo već kod lica, ja bih sada pričala o vuljicama. Naime, ja sam, sad se ne vidi dobro, našminkana sam i tako dalje, ali baš imam problem. Kada mi izađe guguljica, ona neće da ode, ja ne znam, po 7 dana i tu nemam šta da... Neće da ode? Neće da ode, neće da se skine slika, sve probamo, ne, sve probamo, ona neće, ne da se. I sad koristila sam, dakle, te neke apotekarske proizvode, heomicin mi nije ništa pomogao, flogocid jeste malo, ali onda smo otkrila
najsjajniju stvar na svetu. Ovako, ovo vam je krema Logona. I imam i ovaj, ja sad ne znam šta da kažem kako se to zove. Pa stiker, pa, ne, on je... Mislim, ne znam, glupa sam kako ovo da nazovem. Imam ovu kao četkicu i sad ima nanesete bubuljicu i ovu krevu. Nanesete na bubuljicu, ne naneseš bubuljicu. Pa to sam i rekla, nema veze. Never mind. Znači, nanese se na bubuljicu, kupuje se u bioapoteci. Miris mu nije nešto specijalno prijatelj, mislim miris mente, ja to nešto specijalno ne volim. Ali je stvarno dobra, ne mogu da vam obećam rezultate, zato što to sve zavisi od kože do kože. Znači, svaka koža će drugačije reagovati na neki proizvod za bubuljice. To je tačno. Moje iskreno mišljenje jeste da probate jer je meni bukvalno spasilo život. Inače, da, rekla sam, uzima se u bioapoteci, isto može da se naruči preko interneta, meni je ovo stiglo na kućnu adresu. Da. To je to. Da, ja inače, eto, za bubuljice inače sam stavim pastu za zube i to bude to. To mi sjajno pomaže, ali mislim, ne znam da li su moje bubuljice oguglale na pastu, pa više neće. Da. No, u svakom slučaju, ovo mi je sada lifesaver. Dobro, ja ću se to da probam, pošto i ja mi isto često iskaču, pogotovo one potkožne bubuljice. Ali dobro. Da, to je katastrofa, ali ovo je stvarno dobro i za potkožne. Eto, odlično, to ću baš da probam, hvala Una. Za kosu, o čemu sam već govorila, naš prvi klip. Ja mislim nije, da je drugi klip, prvi nam je bio za lajkne. Da, kada smo sređivale kosu, odnosno kada sam unikovr žala kosu presom, već sam govorila o organovom ulju. Ovo je već potrošeno. I ali to je dokaz koliko je dobro. Ovo je najfenomenalnija stvar na svijetu. Za kosu. Ja koristim svašta nešto za kosu i obično to sama pravim. O tome ćemo nekom sljedećem prilikom, poseban klip. Ali eto, da kažem, baš neki proizvod koji koristim, to je astarganovo ulje. Namasti kosu, ima jako blag miris, prijatan, gotovo se ni ne osjeti. On uopšte namasti kosu, što smatram da je jako bitno, jako se lepo sija kosa posle njega i meni ovo spasi. Mislim da mi je baš lepo deluje na kosu i baš mi bude svilenkasta i unečak kupila. Ja sam to sad da kažem. Ja sam isto kupila na njenu preporuku i isto sam stvarno mnogo zadovoljna. On je na pumpicu, ja stavim recimo 3 kapi, ova recimo bočica mi traje, koliko mi traje, sigurno 2 mjeseca. Mjesec i po 2 mi sigurno traje, njega sam kupila u Liliju, ovo je Seri ulje ili Sheri, ne znam kako se tačno kaže. Arganovo ulje košta negde oko 800-900 dinara, nisam sigurna za tačnu cenu, ali sve proizvode, ako uspijemo da ih nađemo na internetu, odnosno cene tih proizvoda, mi ćemo okačiti dole u, kako se zove video? Opis. U opisu videa, da. Eto, to je to. Description. Da. S obzirom da se ja ne šminkam svaki dan, u moj daily favorites neće spajati šminka. To ću ostaviti za nešto drugo, ali želim da vam predstavim moj fiksator. Fiksator koji ja koristim je u spreju ovaj, isto iz Avona i stvarno je dobar. Malo me pecka kada stavim, ali mislim da to svi ostali fiksatori rade da bi lepo ne fiksirali šminku. I dosta dugo traje, recimo, pa izdrži celu noć kada izađe, mislim da je to najbitnije. Da. I jako dobra stvar. Inače, kada sam bila mlađa u srednjoj školi, sam stavljala lak za kosu kao fiksu. To smo sve radile, ja sam to isto radila. Pogotovo kada je bio onaj period 18. rođendana, obavezno. I inače sam još isto radila. Bože, kako malo sramota pričam. Tada nisu postojali gelovi za obrve. Uzmem, naprskam lak za kosu na prst, malo ga razmažem i onda svoje obrvice začešta. Ali to je dobro, to je super kao prva pomoć. Ne, stvarno je dobro stajalo, stvarno je stajalo. Da, jeste. Eto i čak i ako nemate fiksturu kod kuće trenutno. Dobro, okej, ne znam da li to da preporučim, zato što ne znam šta može da ti izađe po licu od toga. Ne znam, to su svi koristili. Ali nama nije izušlo ništa, tako u svakom slučaju je bila dobra zamjena. 3 u 1. Kako 3? Pa kosa, obrve i lice. A, da, 3 u 1. Šta da kažem? Jesi završila s tim? Jesam, to je to.
Ja se stvarno svaki dan šminkam, jedino u periodu kada baš ne izlazim iz kuće. Naravno, nekada to bude full make-up, nekada ne. Puder koji koristim jeste Max Factorov. Ovaj je u broju 70 Natural. Ovaj puder sam koristila prije mnogo, mnogo godina. I opet sam ga sada kupila. Mnogo mi se dopada, znači toliko mi prija licu da ja vama to ne mogu da opišem. Što se tiče moći prekrivanja, nije najsjajniji, ali to mi ni ne treba obzirom da ga mažem svaki dan. Međutim, čula sam da Max Factorovi puderi da su dosta teški za lice. Sada, ovaj meni baš mi prije, nekako mi hidrira i što je najbitnije, toliko se lepo razmaže i bude mi postojano na licu. Ja sam stvarno zadovoljna, jedina mana je što ga jako, jako malo ima, on pakovanjem ovako veliko. Koliko on ima mililitra? Sad ću da kažem, baš 34 mililitra. Međutim, on ima svoju pumpu koja je recimo od ovde i onda, znači, bukvalno vam je puder pola ove bočice. Eto, ali ja sam svakako zadovoljna, čak sam ga kupila na fenomenalnom sniženju, tad je bilo u Jasminu, na 40% i to je stvarno bilo, znači, eto, skoro upola cene i kajem se sada što nisam kupila dva odmah, nego jedan, ali dobro. Oj, znaš šta, možda se tebi, inače može koža često se zasiti od jednog pudera. I sad je tebi to bilo osveženje ako ga nisi koristila dugo, i onda sad ponovo... Da, to jeste, to jeste, da. Isto pošto se kosa zasiti recimo od nekog šampona ili... Da. Čega bude previše. Dobro, ništa, onda ću ja sad, da ja sam sa svojim licem završila. Sada ćemo da pređemo na telo. Ono što koristim svakoga dana posle tuširanja je krema za telo. To je ova krema za telo, Amalfi, od... Argana, okej. Ovo sam ja dobila na poklon, i meni je neko nešto poklonio, od tetke koja mi je ovo donala iz Španije, tako da ne znam nigde je kupio, nikoliko košta ništa od toga, a prelepo miriše, daj mi dajte. Stvarno kuša. Jo, lepo miriše. Da, i onda uzmete ovo, malo arganovog ulja i cijeli ste arganski. Jo, potkrivene. Potkrivene arganom. Prelepo miriše. Ne, toliko ima, onako letnji, letnje svišavanje, baš lepo. I miriše, brate mili, nekako na čistog, brate mili. Brate mili, brate! Da, dobro. I veliko je pakovanje, baš. Da, veliko je pakovanje, ima 400 mililitara. I nema, ja sam mislila, pošto mu je pakovanje šljokića, su da će ono imati šljokice, ali zapravo nema. Nema šljokice uopšte, da. Baš je lepo, baš je lepo. Lepo hidrira kožu, to mi je jedino bitno, noge da namažem posle, pošto mi se noge, mislim svima nam se noge isperutaju. Pogotovo, ja sam inače počela sada da se kupam sa sapunom, više ne koristim uopšte one gelove. I onda mi to isuši kožu i onda mi je bukvalno preko potrebna krema da je namažem posle. Meni je uvek za lice krema, znači to mi je ono neophodno, neophodno. E, sad, kad sam već kod Max Factor proizvoda, opet kažem, ponovila sam da imam problem sa podočnjacima. Ono što sam kupila jeste ovaj Max Factorov korektor za ispod očiju. On ima 15 ml. Ovo pakovanje mi je preslatko, baš mi je lepo ovo pakovanje. On je na pumpicu. Iskreno, kada sam ga prvi put nanela, bila sam razočarana. Zašto? Zato što moć prekrivanja i nije baš neka. On je nekako više onako za svaki dan. Međutim, sad kako ga već duže vremena koristim, jako mi se dopada, jako mi prija, nekako... Svi ti proizvodi koji mi hidriraju, a ovaj to radi, koji mi hidriraju kožu na licu, meni je to fenomenalno. Iskreno, za neke specijalne prilike ili kada mi je nešto baš bitno, neki događaj, onda ću ovo izostaviti i uzet ću neki drugi korektor, ali za svaki dan mi je odličan. Isto što radim, znači kada se našminkam fullu svaki dan, samo njega stavim. Dakle, samo njega stavim ispod očiju, znači napravim ovako trougo, evo pokazat ću ovako ovde. Njega stavim maskaru, malo obrva i eto, malo obrva stavim i eto, meni to bude fenomenalno. Kad smo kod kremica, htjela sam ovo da ostavim za kraj, ali ajde. Sada ću vam otkriti nešto najbolje na svijetu. Mislim da se sad ništa nisi čula. Tan tararan, tan tararan!
ovo je stvarno najbolja stvar, ok, Ben skloni se odavde. Ben je moja kuca koja je inače sada ovdje pokušava da sruši aparat i sve sa njim. Otišla, otišla. Ovo je najbolja stvar na svijetu. Ne znam kako se zove firma, ovdje piše Trickle Moon, tako da verovatno to je to. U svakom slučaju, ovo je krema za ruke koja jeste jako mala, ali miriše najljepše na svijetu i predobro hidrira ruke. A mi smo svi ovo u porodici inače pokupovali. Svako ima po jedan svoj koji smo koristili cijele zime i svi smo oduševljeni. Dobro, muška ekipa malo manje, pošto malo ženski onako. Muškarci? Da. Aha, muškarci. Da vidim baš. U svakom slučaju, ovaj se zove Marshmallow Heaven. Ima i od borovnice i ima i od kokosa, isto u ovoj liniji od ove firme. Znači šta imaju? Imaju ovo, imaju skrabove za lice i za telo i imaju gelove za tuširanje. A ja sam htjela da pronađem sve ovo marshmallow, pošto je to stvarno najbolje, najlepše miriše od svih ponuđenih. Ali nisam našla gel za tuširanje, tako da vas isto tako preklinjam ako je neko negde video gdje to ima da se kupi, neka mi javi. Ja sam ovo našla u DM-u i u DM-u imaju sve osim skraba od marshmallow-a. A stvarno to toliko želim, tako da mogu da ćete. Daj mi što malo da mirišemo. Puhni ga onako. Da. Ljudi, nemaš ne znam gdje da namažem sad. Pa dobro, oni neće ostati. Šalim se. Možda će izmisliti 2035. da možete da osjetite miris, pa će ovi favorici biti smisla. Ok, neće biti dođe što je ovo. Pa toliko je dobro da si ga istrošila. A gdje si ga kupila? U DM. U DM. Koliko košta? Mislim da košta 300 dinara. Jo, koliko miriše na neku žvaku. Prelepo je. Ne znam, baš dobro miriše. Ovo mi je najomiljenija stvar otkrivena ikada. Odlično. Kao senku za oči koristim ovu zlatnu, Kiko. Sada ne znam, u Srbiji i Beogradu nema Kiko kozmetika da se kupi. Verovatno može se poručiti online, ja sam ga dobila iz inostranstva. Uglavnom sada su u trendu te zlatne, srebrne, sedefaste senke. Ja je koristim kao podlogu i na kapak i ispod oka. Meni se jako dopada intenzivne baš ovaj boje, sad ne znam. Dobro, ne vidi se, neću tako pokazivati. Ali eto, ne mora naravno da bude Kiko, može neka druga. Ja sam prezadovoljna konkretno ovom senkom. I eto. Kiko stvarno ima sjajne proizvode. Tolika šteta što ih nema kod nas. Možda će se uskoro pojaviti. I posljednji proizvod što se mene tiče. Možda se ne šminkam svaki dan, ali parfum stavljam svaki dan. To mi je neka navika, ne znam, koja mi je usađena od detinjstva i ne mogu bukvalno iz kuće da izađem ako ne stavim parfem. Onaj koji koristim već, ja mislim, 2 godine je ovaj Iceberg Tender White. Slatkast je. I malo onako više za leto. Evo ti pomiriši. Malo više za leto. Zimi, naravno... Znate koliko ovo savršeno miriše, savršeno. Ja, stvarno, sve što sam ja pokazala sad je nešto bilo na slatkasto, ne znam, sad sam nekako proleće pa sam u takvom raspoloženju. Da, ali mnogo onako osvežava. Jeste, da, mnogo je lep i ne davi. Toliko mrzim kada odem negde i dođe devojka sa jakim parfemom, znači jaki parfemi se koriste samo za zimu, molim vas, zapamtite to, zato što ljudi se guše stvarno okolo. Jeste. Nije to bez veze napravljeno. Tako da ne znam, ovo je moj izbor, meni se dopada. Prelep. Meni se dopadaju ti slatkasti, tako da ne znam, ima puno njega. Ću da kažem koliko ga ima. Ima 100 ml stvarno ovo dok se potrošim. Da si ga kupila? Ne znam, dobila sam ga. Mama mi ga je kupila. Pitaću mamu da ga je kupila, pa ću staviti dole u opis, nemam pojma. Ne znam, koliko mi traje? Traje mi, pa ne znam, traje on 6 mjeseci meni. Da, stvarno je velika bočica. Da, ali ja stavim na vrat. Na dlan. Nije baš dlan, iznad dlana. Na vene stavim, pošto sve danas u duhu vena. I stavim u kosu. I eto.
To je to. To je to. Da, super je, super je. Mnogo mu lepo pakovanje. Sviđa mi se izgled ovako frozen. Da, frozen. Da. Odlično. Novu maskaru koju sam prvi put kupila jeste ova Deborina. Meni je ovo pakovanje jako, jako lijepo. Ovo je inače Deborina 5-1. Prvi put kada sam je nanela bila sam razočarana jer su mi trepavice bile spojene, međutim sada koristim već nekih mjesec dana i meni je fenomenalna. Ima ovu debelu četkicu, međutim... To je sjajno, izvini, znači debele četkice su stvarno najsjajnija stvar na svijetu. Jesu, ali inače kažu kao da najbolje da bude što tanje da bi doprla do korena trepavice kako bi je izdužila. Međutim, ova maskara toliko dobro radi posao, pre zadovoljna sam, ima dosta proizvoda u njoj, izduži mi trepavice, budu pune volumena. Jako mi se dopada, ja stavljam iz dva puta, ali može i iz jednog. Eto, to je to, meni je ovo super. Moram da probam, inače, pošto ja cijel život mučim ukljus maskarama, nikako da nađem neku koja mi odgovara skroz. Da, eto, nećete se pokati sigurno ako ovo uzmete, ja kažem, meni je fenomenalna. Ezo, došla nam je Penkica, koja je inače lajala do malo pre, izvinjavamo se na tome. Znači, sad smo pogledali klip, ja moram samo da kažem, pošto sam cijela u nekim tačkama i nešto što se presijeva, nisam prljava, farbala sam jaje i puna sam šljokica. Nisam se okupala, posle toga nisam možda mislila da će se to toliko vidjeti. U svakom slučaju, to bi bilo to za naš daily favorites. Nadamo se da koristite neke od ovih proizvoda. Ako ste neke tražili, niste znali od koje firme, da će vam naše preporuke značiti. Nadamo se da će vam ovaj video biti koristan. Meni se baš uzbudilo. Uglavnom, ako vam se dopada ovaj video, ako vam se mi dopadamo, vi se subscribeujte na naš kanal, ostavite dole neki komentar, lajkujte ovaj video i također ono što moramo da kažemo, ja sada imamo i Instagram i Facebook stranicu, ostavit ćemo vam sve linkove dole u opisu, tako da ako želite vi nas zapratite. Naravno imamo blog od 2014. godine. Tu kačemo naš outfit, eto ko nije znao sad da zna i možete da nas zapratite, naš blog je unedkikischoice.blogspot.com. Ciao!